došla u ovo divno mesto, to je definitivno ova flaša. Ovde nas čeka Tijana ispred vinarije Radovanović. Mogu slobodno da kažem, jedan od naših najvećih brendova što se tiče vina. Dan, Tamara, dobar dan. Zadovoljstvo mi je što ste danas kod nas. Takođe, veliko zadovoljstvo i velika čast. Moramo da se upoznamo pre svega sa vinarijom Radovanović. Pa, tako je, najbolje mesto za upoznavanje je ovde u Vinograd. Naravno, Vinograd je nešto što nas spaja, tačnije nas sa prirodom. I to je nešto što verovatno i tebe pokreće u životu. Naravno, cijela ova energija prirode, sve ono što može priroda, kakve plodove može da nam da, to je zaista nešto najbolje i nešto u stvari što nas pokreće. Ja sam za ovu emisiju naravno birala najbolji brend, ali i brend vašeg brenda, to je definitivno ova flaša, pa se naravno nalazimo i specifično i simbolično u ovom vinogradu. Tako je, Cabernet Sauvignon rezerva je nešto po čemu je naša vinarija zaista poznata i nešto što predstavlja našu vinariju, pa eto, samim tim došli smo da probamo malo i grožđe koje još uvek nije zrelo, bit će berbe, zavisno od vremenskih uslova i od sunca, ali za nekih mesec i nešto, ali i sada je onako malo slatkasto, pa možemo da probamo i da vidimo kako izgleda Cabernet Sauvignon. Evo upravo, kad si već ispomenula da probamo i da vidimo šta se to razlikuje, tačnije kako razlikujemo ovu sortu od bilo koje druge sorte. Dakle, po čemu ona specifična i zbog čega ona baš daje ovako premium vino? Jako volimo Cabernet Sauvignon zbog njegove jačine, snage, taninske strukture koju on može da da jednom vinu. Grožđe nije spremno još za berbu. Ono je onako malo sada slatkasto, ali nije ono ta slast koju mi želimo i pomoću koje, između ostalog, pomoću odnosa šećera, kiselina i pH određujemo ovaj moment berbe. Ali ono što je u suštini najvažnije, to je prvo, znači kada se nalazimo u vinogradu, ono što mi osetimo, ono što mi probamo, kompleksnost ukusa jednog grožđa, to je najbitnije za određivanje trenutka berbe. Znači, Cabernet će biti spreman negde u oktobru, sada kada tačno, sve zavisi od vremenskih uslova. Sve zavisi od vremenskih uslova. A ko određuje to? Da li ta slatkoća ima naravno i parametre? Pretpostavljam da, ja sam negde čitala, 22, 23, 24. Koji su to parametri za ovo divno vino? Tako je. Za svaku sortu naravno je različito, da li je u pitanju bela ili crvena sorta. Negde 24 i 25 šećera je ono što je jako dobro za kaberne, ali naravno sve zavisi od klime. Kaberne voli sunce, zato se mi nalazimo na ovako lijepoj padini koja treba da bude stalno osunčana, tako da je to nešto što nama daje kvalitet grožđa, kasnije i vina. Imali smo ove godine dosta poteškoća, tačnije bila je jako sušna godina. Da li je to pogodno za vinogradare? Za vinogradare, da. Pogodno je, to čujem, drugi su se žalili, ali vinova loza, kažem, jako voli sunce, tako da je ova godina bila apsolutno dobra za grožđe. Sada vidjet ćemo ovih dana nešto manje sunca, malo više kiše, ali vidjet ćemo kako će biti do kraja. U ovom poslu se nikada ne zna. Fabrika pod otvorenim nebom, je li tako? Tako je. Tako da, svaki dan je bitan, svaka promjena vremena, klima, to naravno dosta utiče na sve kada govorimo o ovom poslu, tako da mi zaista svakog dana gledamo u nebo. E sad, kada se osvrnemo i na naše susede, je li tako, pretpostavljam, probala si mnoga vina, degustirala si vina iz svih delova sveta. Pa kako se naša vina razlikuju u odnosu na njihova i koja je to specifična razlika? Da li je to opet zemljište ili njihovi klimatski uslovi? Ono što razlikuje naša vina od vina koja su proizvedena u Francuskoj, u Italiji, je prvo teror. U Srbiji čak nećete naći dva ista kabernea, jer apsolutno mikroklima i teror je nešto što može da donese razliku, prvu tu neku razliku, a ostalo je lični pečat enolog. Tako da, eto, kažem, nijedno vino nije isto, svako vino, svaki grozd ima neku svoju priču.
Spomenula si je enologa. Naravno, ti si ispred cele vinarije, ali ti naravno ne držiš celu vinariju. To je jedan veliki tim, svi ste kao jedna velika porodica. Koliko je to bitno za jedan brend? Nešto što je bitno u ovom poslu je da oslušneš prirodu i da u svakom trenutku se trudiš da doneseš pravu odluku. Naravno, donošenje pravih odluka nije uvek lako i teško je da to samostalno uradimo, tako da svakako iza svega ovoga stoji jedan fantastičan tim na čelu sa mojim tatom, mladih ljudi, ljudi koji su željni novih znanja i koji zaista vole da rade ovaj posao i sa njima je ova priča naravno mnogo lepša i puno je tu lepe energije i ljubavi prema svemu ovom. Jednom prilikom si mi rekla da je naravno vinogradar sluga grožđu dok ne uđe u, naravno, u podrum, je li tako? Tako je, moj deka voli da kaže da je da vinograd traži slugu, a vino gospodara. Tijana, pretpostavljam da je jako teško održati kvalitet. Ljudi očekuju da iz godine u godinu sve budete bolji. Naravno, grožđe nije iz godine u godinu sve bolje, zato što prosto i vreme se menja i klimatski uslovi nisu isti. Ja držim flašu iz 2017. Pretpostavljam da ljudi iz ove godine žele da probaju taj kvalitet. Navikli su na taj ukus, naravno, i miris tog vina iz 2017. Da li je apsolutno teško da se to održi i koliko je teško? Naravno da je teško. Ovaj posao, kao i svaki posao koji je povezan sa poljoprivredom, zavisi od klimatskih uslova. Da. Nijedna godina nije ista. Svaka godina nosi nešto svoje, nešto sa sobom, nešto tipično za tu godinu. Jednostavno, naše kolege mogu da razumeju, koji znaju sa kakvim se problemima susrećemo u toku godine, kakva je godina i mogu da oproste variaciju, da kažem, u kvalitetu, dok naravno ljubitelji vina uvek traže jedan konstantan kvalitet. Apsolutno, brendove je jako teško da sačuvamo, a da li je bilo teško stvoriti brend ili je sad teže sačuvati jedan brend? Da li ipak imate veću odgovornost sada u ovom periodu posle toliko godina? Bilo je jako teško stvoriti brend. Moj otac je počeo 90. godina cijelu ovu priču i ja sam bila mala, ali verujem da mu nije bilo lako. Jednostavno, cijela porodica je uložila puno ljubavi, puno truda, požrtvovanja, rada u sve ovo i bilo je jako teško početi među prvima kada je sve pre toga u Srbiji bila jedna velika industrija i ponuditi nešto novo na tržištu. Znači, jedan mali proizvođač iz sela Krnjeva da ponudi jedno dobro vino Srbiji. Rekla si, izvini što te prekidam, rekla si iz sela Krnjeva, naravno zaboravit ću, ja se uvek naježim i ponosna sam kada neko stvori takav brend iz jednog malog mesta koji odlazi i van granica naše zemlje. Pa ja znam da su mnoge zemlje probale ovo vino i da su mnogi kontinenti videli ovu flašu koju ja držim. Tako je, ja se zaista divim svom ocu. Bio je jako hrabar, uporan, pre svega pošten u ovom poslu, jako voli ovo što radi. Jednostavno, sve ono ovo radi, sve ovo što on radi, to je isključivo iz ljubavi. A sada je zaista jako teško, u stvari ne znate šta je teže, ali mislim da je jako teško i zadržati, zato što sada već imamo jedan kvalitet koji, kao što smo rekli, mora da bude apsolutno konstantan. I naravno da ne treba samo nešto zadržati, nego treba ponovo nešto uložiti, ponovo dati sebe i tragati za nečim novim, za nečim jedinstvenim, uvek sticati i uvek sticati između ostalog nova znanja. Tijana, rekla si i malo pre da si ti bila mala kada je ovo sve započeto. Dakle, ti si odrasla u vinogradu, tebi je ovo praktično život. Tako je, od malih nogu ja sam ovde. Naravno su obaveze rasle, jel te, sa godinama. Kad si mali, nešto ti malo to daju da radiš. Apsolutno. Ono što nas u nastavku emisije čeka, to je nešto posebno i nešto neverovatno. Nešto što Srbija nije imala dok vi niste napravili. Pa hajde da krenemo zajedno. Jeste bitan vinograd, ali bitne su i ove ostale stvari.
koliko da aromu Cabernet Sauvignon? Pa Barik je jako bitan, ovaj, zato i naše vrhunsko vino Rezerva odležava u baricima, moram da naglasim da su ovo francuski barici. Dugo smo ovaj, tragali za savršenim, da kažem, drvetom i zaista francuski hrast se najbolje pokazao i jako smo zadovoljni ono što on da vinu. To je neki lep voćno-začinski ton i jako lep oblikuje vino. A zbog čega se toliko voli Cabernet Sauvignon? Ne samo ovde u vašem kraju, nego u cijeloj Srbiji, pa pretpostavljam i van granica naše zemlje i nekako Francuska je također specifična. A zbog čega i šta to, na primjer, razlikuje našu sortu Cabernet Sauvignona u odnosu na francuska vina? Cabernet Sauvignon se pre svega jako voli zbog svoje jačine, zbog snage, zbog dobre taninske strukture. Ono što ga izdvaja naš Cabernet Sauvignon u odnosu, recimo, na Cabernet Sauvignon u svetu, u Evropi, je, kao što smo rekli, ovaj, pre svega teror. Ono što, zašto ga u suštini vole, mi proizvodimo, naš proces proizvodnje, stil proizvodnje je negde najsličniji proizvodnji vina iz Bordeauxa. Cabernet Sauvignon je jako cenjen. Čuvene bordovske kupaže u Francuskoj su Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc i Merlot. Tako da, eto, svuda ga ima. Jedno mi je jedan Francuz rekao da ovaj, oni proizvode čist Cabernet Sauvignon samo u specijalnim godinama. Mi se zaista trudimo da u svakoj godini izvučemo maksimum iz našeg Cabernet-a i da dobijemo zaista jedan dobar Cabernet Sauvignon. Dakle, svaka godina je spektakularna i posebna za ovu vinariju. Tijana, držiš naravno nešto... Držim tif, tako je. Tif, sad ćemo da probamo direktno. Što ja nisam držala u svojim rukama i ne želim da je eksperimentiš. Dobro. Ti ćeš da me naučiš. Evo, izvoli. Ja ću da samo držim čaše. Koliko odležava ovo vino koje je u ovom buretu? Ovo vino odležava oko 2 godine. I kasnije, znači, ide u bocu. Što duže odležava u boci, zato što je to isto jako bitno, znači to bolje. Evo. Ćemo da probamo direktno odavde. I to ima neke svoje ovaj, posebne draži. A zbog čega? Šta se oseti sada? Pa ovo je još, ovaj, da kažem... Mlado. Mlado, tako je. Ovo nije još toliko spremno. Vino se razvija, tako da arome koje osetimo sad ne znači da ćemo ih osetiti kasnije. Tanini koji su možda sada previše drčni, kasnije će biti mnogo mekši, blaži i lepši. Tako da, ovaj, u suštini, odležavanje je jako bitno i odležavanjem, ovaj, naravno, vino može da bude samo bolje. S obzirom da smo ovu epizodu posvetili ovom posebnom vinu i ovo je stvarno izuzetna sorta, pa pored svega što je posebno u ovoj epizodi, posebne su i čaše. Koliko je to bitno da biramo i posebne čaše za vina koje koristimo? Svaka čaša, svako vino ovaj, ima svoju čašu i jednostavno svaka čaša je napravljena tako da se vino što bolje oseti, što na mirisu, tako i na način koji pada na naše nepce, znači tako i na ukusu. Tijana, mislim da se oseti sva punoća. Ukusa, naravno, ali ono što sam ja osetila u ovoj čaši jeste puno ljubavi. Tako je. Ljubav je najlepša emocija koju možeš da osetiš, imaš u sebi i nesebično deliš sa drugim. Tako i za stvaranje jednog brenda, pored potpune posvećenosti, je najbitnija ljubav. Jer, po mom mišljenju, ljubav je pokretač svega. Naravno, bez ljubavi nema ništa. Tako.
naravno, Tijana, ako ne probamo vino, nismo ništa uradile, je li tako? Naravno, moramo samo sada da nazdravimo. Ova epizoda je posvećena vašem najvećem brendu. Koliko je važno da i kroz ukus, tačnije i miris, osetimo taj brend? Da li ćemo osetiti ovo vino na jedan poseban način kada smo ovde u ovoj atmosferi, u divnoj i netaknutoj prirodi, drugačije nego kada smo negde, na primjer, u Beogradu, pored asfalta i naravno u toj gradskoj vrevi? Naravno, mnogi ljubitelji vina koji dođu u našu vinariju i posete nas i provedu neko vreme ovde, uvek je to poznata rečenica da ukus ovog vina nije isti u nekom restoranu i ovde, zato što je ovo vino ovde poteklo i jednostavno ova priroda i sve ovo, ukus je zaista drugačiji. Kroz epizodu si rekla da je ovo malo mesto koje ima jedan veliki brend. Koliko je to važno da i u Srbiji damo i drugim ljudima vetar u leđa, ne samo vinarima, nego uopšte svim brendovima, da stvore nešto što je naravno svetski broj jedan, što može biti svetski broj jedan i nešto najbolje u Srbiji? Ja mislim da Srbija ima puno potencijala i da svim ljudima koji žele nešto, koji pre svega vole nešto i s ljubavlju rade, da je to jedan podstrek i da je to zaista jedna dobra, sigurna budućnost za stvaranje jednog brenda. Rekli smo, počeli smo epizodu u vinogradu, tu nekako počinje cela priča, išli smo do podruma, tačnije do vinarije i na kraju smo sa flašom. Da li ste vi posebni i da li je za jedan brend takođe potrebna i dobra etiketa? Tačnije, šta je sve važno da bi se jedan brend održao na tržištu? Ono što je jako bitno za jedan brend da bi se održao na tržištu, to je konstantan kvalitet. Što se tiče etikete i svega, apsolutno jedna boca mora da bude prepoznatljiva kada ljubitelji vina žele da kupe vaše vino, da na rafovima jednostavno bude neka etiketa ili jednostavno logo po kome ste vi, po kome ste vi prepoznatljivi. Eto, sve ostalo za šta mora da ima jedan brend je apsolutno kvalitet. Pre svega ćeš otvoriti vino. Šta je ono što nas očekuje? Koji su to mirisi? Mirisi koje možete naći u ovom vinu, puno je vinskih stručnjaka i ljudi koji se jednostavno bave ovim poslom i naravno oni to sa te stručnije strane uvek onako dobro opišu, ali ja zaista smatram da i ljudi koji zaista samo vole vina, da je jako bitno šta oni osjećaju u jednoj flaši, u jednoj čaši i da to ne mora da bude ono što je uvek školski klasično, da su s crvenim vinima moramo osjetiti, ne znam, bobičasto voće ili da to bude neka možda šljiva ili da je to možda nešto drugo od mirisa, od ukusa, ne znam, višnja ili nekada to bude neki tabako ili crna čokolada, ali kažem, najbitnije je zaista, pošto su ukusi različiti, da uživamo u svakoj čaši vina i da jednostavno ono što osetimo, to bude samo apsolutno naš osjećaj. Jedan Francuz je jednom prilikom rekao da sve mode prolaze, ali vino ostaje. Tako je, to je moda koja nikad ne prolazi i zato, zato svi ulažemo u tradiciju, zato velike vinarije sveta ulažu u tradiciju i mislim da zaista trebamo da uživamo u vinu koje nam priroda daje. Naravno, i ovom epizodom smo dokazali, ja to uvek kažem i nekad si ponavljam, da se trud, rad i marljivost uvek isplati. Da li si apsolutno za to da se to na kraju vidi, da se taj trud uvek oseti na kraju? Naravno, sve u što ulažemo u životu i jednostavno gde dajemo čitavog sebe, to ne može da prođe neprimećeno. I zato uvek svaki trud se apsolutno isplati, nekad pre, nekad kasnije, ali ćemo svakako uvek ubirati plodove svog rada. Naravno, u to ime živali. Živali. Živali.
Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sledeće nedelje vidimo se u dobro poznato vreme i na dobro poznato mesto. Uz neki novi brend i predeo naš.